mogao da onako zaključujem ako ja mogu nešto da zaključujem, imam pravo. Miševa, mislim da vodostaj raste, jerma je velika, a ovde, ovaj kraj od Barija Čiflika i Rasnice, mislim da je Rasnička reka u opadanju, da je Bistrica takođe u opadanju, kanal oko gradića stoji, ali ako se voda i dalje iz Bistrice bude vraćala, može se napuni što nikada nije bilo. Da li je tehnički moguće da se zatvori, da ne ulazi voda više sa one prve strane, ne znam. A ovo je, ova ulica, da li je, ili kolovoz za Barija Čiflik. Ja sam je nazvao Vodena ulica. To nije tako strašno. Sam video, to je državno, na svetilke, na nadvožnje ako ne rade uopšte. Šta sam video što je drugi problem? Evo, nijedna svetilka na nadvožnje ako ne rade, mrtli mrak, a ljudi koji idu peške za Milo, evo pogledaj, nijedna svetilka ljudi ne rade. Preduzeće za puteve, koridori, ko zna, Srbija, kako se zove, Putevi Srbije. Palite bre ljudi, ove svetilke ljudi tu dolazu. Evo to je to. Mada, radit ću. Potom imam jedan ekskluzivni razgovor, neću da vam kažem koji.